Poštovani gledaoci, evo nas opet u emisiji Uz jutarnju kafu. Sada ćemo govoriti o tome ko su mladi ljudi koji stoje iza protesta u Srbiji, odnosno u Beogradu. Barem su tako predstavljeni u medijima poslednjih dana. Martin Bežinarović, Aleksandar Stanojković. Stanojković, pardon, izvinjavam se. Dobro jutro i dobrodošli. Jelena Nasonović, nažalost, je bila sprečena da dođe. Vas troje ste označeni kao koordinatori protesta. Pa, da. Koordinatori ili organizatori? Pa mi više volimo da kažemo da je narod sam organizator. Dobro. Zato što mi samo sluškujemo narod i slušamo prvo šta su njihove želje na samom protestu, šta se tiče zahteva i svega toga. I onda se sam narod organizuje. Mi samo sprovodimo volju naroda, da kažemo, prilike. Martina, odakle je ideja da se vas troje spojite i da budete koordinatori protesta? Većina ljudi koji generalno radi na protestima se znaju od prethodne godine, tako da imaju dosta iskustva i dosta njih se zaista tada upoznalo. Ja lično Jelenu poznajem već dugo godina, zajedno smo se bavili aktivizmom, poznajemo se iz Zaječara, tako da smo se vrlo brzo spojili, pogotovo kad smo imali želju da promenimo nešto i kad je taj poslednji okidač opalio da nešto treba da krene da se radi. Ono što jeste bitno jeste da ste vi u, kako bih rekla, u direktnom kontaktu sa ljudima koji dolaze na proteste. Vi im se obraćate? Da. Svaki subot? Svaki subot. Šta im kažete? Pa, šta nam u tom trenutku padne na pamet, šta je trenutno aktualno. Uglavnom prepuštamo Jeleni zato što je ona tako, da kažem, elokventnije u principu od nas. A sada ste sami ovde, tako da morate bez Jelene. Nije, šalim se. Pa nekako i prošle godine je meni bilo draže da, pošto smo bili svi zajedno u toj celoj priči, da se neko žensko koje je tako borbeno obrati ljudima, nego ja nekako mislim da je interesantnije javnosti u svakom slučaju. Ali da, obraćamo se i preko Facebooka i to. Pa ja sam na svakom protestu u masi i interesantno, koliko god neko iz vlasti pričao da se dešava sve i svašta na protestima, ja to moram da osporim zašto ja nijednu neprijatnu situaciju doživo nisam. Meni ljudi stalno prolaze, pričaju sa mnom, sugerišu mi šta nije bilo okej prethodnog, šta je okej ovog protesta. Tako da smo zaista u komunikaciji sa svima, većinom ljudi koja tamo dođe i uvek smo otvoreni za sve sugestije koje ljudi imaju. Zašto su ljudi na ulicama subotom u 18? Pa svako ima svoj neki razlog. Mislim, inicijalno kapislo jeste bilo to nasilje i taj napad na Borka Stefanovića, ali svako ima svoj razlog. To varira od dece koju lečimo SMS-om do preko, ne znam, ja uglavnom kažem, ono i rupe na putevima su politički problem. Tako da svako u tih 50.000 ljudi koji su bili na ulicama, svako ima svoj neki razlog. I mislim da je to nekako i jačina ovog protesta, da imamo ljude koji se ideološki razlikuju, a koji generalno se skupljaju svi oko jednog razloga, a to je da trenutno nešto ne valje i da to moramo da promenimo. Martine, već su o vama pisali da ste strani plaćenici, da ste plaćeni od nekih organizacija. Ja želim sada u ovoj emisiji da vas upoznamo i da nam se predstavite, da nam kažete da li ste plaćeni, od koga ste plaćeni i da li pripadate nekoj organizaciji ili stranci. Da, u državi Srbiji ko se usudi da kaže nešto protiv sistema, on je strani plaćenik. I tu nema nikakve debate. Jednostavno, targetirani smo na taj način, na taj način nas diskredituju i to je to. Nismo, koliko, ja se nadam da nam ljudi veruju, da ne veruju onome što pišu razni Telegraf, Informeri. Nismo strani plaćenici, niko nas ne financira. Ja znam da je posle 5. oktobra da su ljudi dosta razočarali kad su saznali da su proteste orkestrirale neke strane organizacije i razumem da danas jednostavno postoji ta neka potreba za teorijama zavere, za opreznošću, ali ne znam što da kažem, uveravam vas da sada nije tako. Nama je mnogo žao zato što ljudi ne veruju i zato što imaju potrebe
da misle da nama neko upravlja, da nemamo svoju autonomiju, da ovaj protest organizuje opozicija ili bilo ko drugi. To zaista nije istina. Mi smo se te večeri skupili, dogovorili i krenuli napred. Vi ste se organizovali kao studenti ili kao građani? U početku smo se organizovali kao studenti, naravno kasnije i kao građani. Dobro. To jeste građanski protesti, narodni protesti, samim tim. Mislim da je vrlo bitno naglasiti da to jesu politički protesti. Usmereni su protiv vlasti, ali svakako da nisu stranački protesti. Martine, Aleksandre, izvinjam se, također moram i vas da pitam, dakle, ne primate novac? Ne, pa... I ne pripadate ni jednoj organizaciji? Ne pripadamo ni jednoj organizaciji. Novac, da kažem, primamo neko od roditelja, neko od baki i deke, ali neko iz svog džepa. Ali ne zato što izlazite u subotu 18, nego... Apsolutno. Nego je to način vašeg... Kako bih rekla, život, se bavite nečim vi? Da, ja sam muzički producent i međutim sad u posljednje vreme baš je slab posao. Tako da sam i ja upao tu sad kao studentsku varijantu da pitam tatu da mi pozemi neke pare sad i za transparente i tome slično. Ali nema inostranog novca, uglavnom... Za prve proteste smo skupili sami, posle toga su nam ljudi prilazili to kod kamiona, tačnije tada je bio kombi, i nudili i pomoć, pa i javne ličnosti su došli i one su pomogli, tako da nisu to ni neke velike pare, a sa druge strane... Pa kolike su velike pare? Što znači da to nisu velike pare? To znači da smo, ne znam, za prvi protest mislim da smo potrošili negde oko 300 eura, što smo mi sami sve skupili. Tako da, posle toga... Šta treba od opreme za jedan protest? Šta ste plaćali tim novcem? Šetalicu, ozvučenje i kamion. Posle toga, u stvari kombi. Posle toga nam je prišao ovaj čovek čiji sad kamion koristimo i pitao, hoćete da vam pomognem, da evo vam kamion, sredili smo ozvučenje, pa onda, mislim, tako, ljudi se organizuju sami i pomažu nam koliko god mogu. Martine, čime se vi bavite? Ja sam student, aktivan student, od skoro volontiram kao stažiram u Kuriru, zato što je Kurir redakcija koja nam je na taj način otvorila vrata da nešto možemo da naučimo. U medijima se, ja mislim da Informer, ako se ne varam, ili Republika, nije ni važno, objavio informaciju da sam ja novinar, na što sam se ja zaista prijatno iznenadio, zato što nisam znao da sam novinar, da se bavim time, ali okej. Vi ste student? Dosta student, da. I volonter. Živite na račun mame i tate? Na račun mame i tate. Kako živite? Vrlo teško. Materijalna situacija je svakako vrlo loša, kao i kod većine stanovništva u Srbiji. Majka mi je nezaposlena, otac je završio višu školu, ali mora da vozi kamion za inostranstvo, da bi mogao mene do škole, da bi mogao da izdržava brata, porodicu. Da pomenemo Jelenu. Šta Jelena studira? Jelena je na Fakultetu političkih nauka. Sad neko će možda slušati ovo i reći, aha, pa da, ipak oni, eto, lako je manipulisati njima, zato što, eto, novac im je potreban, možda vam neće poverovati. Pa mi se bavimo... Izvinite ako nije bilo. Mi se bavimo aktivizmom, konkretno ja i Jelena, već dugi niz godina, 4-5, pogotovo još i u Zaječaru. Skupili smo novac kao dobrotvorne priloge za lečenje dece. I zaista, ja lično sad ne mogu da govorim za Jelenu, ali sam siguran da je tako. Jednostavno mi novac ne predstavlja niti problem, niti neku preteranu želju za njim. Novac nije nešto što mi predstavlja sreću. Kako reagujete na to što ste se našli na naslovnoj strani nedeljnika NIN? Također vas ima u medijima u posljednje vreme. Da li ste to očekivali? Pa nismo. Sa jedne strane nismo, sa druge strane jesmo. Mi smo hteli... Pošto vođeni greškom sad recimo sa prošlogodišnjih protesta, želili smo ovaj put, pošto ljudi generalno pitaju ko je sad taj vođa, ko su ti klinci i sve to, i onda smo htjeli eto da se predstavimo, jer prošle godine se nismo predstavili.
I onda ljudi prosto nisu imali poverenje u nas i eto sad kao ove godine ajde da probamo, da vidimo kako uglavnom su reakcije lepe. Ima i onih koji nam i dalje ne veruju, koji su očekivali nešto drugo. Što na to nemamo šta da kažemo, mi smo takvi smo kakvi smo. A to što se tiče, što ste rekli malo pre za, kako ste rekli, da je moguće manipulisati nama. Pa mislim da je tu tema što je najtužnije, što eto ja, na primjer, mogu da kažem sa 31 godinom, da kao jedan vrlo radno sposoban momak, da je jako, jako ružno i simptomatično, gledamo sad recimo moje celo društvo i sve to da ja kao i pola mog društva žive od pomoći roditelja i tome slično. Moje celo društvo iz osnovne i srednje škole su tek sa 29 godina počeli da se zapošljavaju. Ja sam do tada imao i hitova kao muzički producent što sam radio što za sebe, što za druge ljude, ali opet došlo je ovako vreme da sada ja sa mojim imenom ne mogu da se pojavim nigde na radiju i na TV-u, samim tim gubim i klijente. Da li je to jedan od razloga što ste subotom 18. Da, to je jedan od razloga. Mislim, ja sam prošle godine sam odlučio da dignem ruke i da odem iz zemlje i onda su se desili oni aprilski protesti i onda smo se mi povezali i počeli da komuniciramo i da pravimo, da se dogovaramo sad oko organizacije, svi ti protesti i to. Meni je malo falilo da odem i onda kad sam video tu energiju, tu sirovu energiju, pošto to nije bilo organizovano tih prvih nekoliko dana, shvatio sam da ipak ima smisla ostati i boriti se za nešto. Tako da, nakon toga, eto sad, došli su ovi novi i svaki put imam sve više i više snage i želje da promenim nešto. Martine, da li ćete i vi ostati u zemlji ili ćete napustiti zemlju? Zaista vrlo teško pitanje. Zašto? Ja sam sa sobom vodim rat o tome. Pa ukoliko se ovo nasilje od strane vlasti, od strane sistema nastavi, ja zaista mislim da za mene nema mesta u ovoj zemlji. Ja sam pre svega aktivista i borim se za jednaka prava, za poštovanje zakona, za sprečavanje nasilja, a ova zemlja je trenutno jedno plodno tlo za sve to. Imam utisak da svakog studenta koga pitaš šta studiraš, kako ti ide, koja si godina, da je odmah sledeće pitanje šta planiraš dalje, da li da ostaješ ili da ideš iz zemlje. Da li sam u pravu? Nažalost da, mladi se vode time, uči školu da bi mogao da se zaposliš u Nemačkoj ili u Francuskoj ili u Americi. I to je jedna velika strahota zato što nama mladi masovno odlaze iz zemlje i to mladi koji su vrlo pametni, mladi koji završavaju visoke škole, fakultete, doktoriraju i onda jednostavno napuste zemlju. Da li su mladi koji su na ulicama u Beogradu odlučili da ostanu u našoj zemlji? Pa to je pitanje za njih, to je jako teško pitanje, pogotovo sad sa ovim... Da li je to način njihove borbe? Pa da, siguran sam. Mada... Znate kako, kad pogledamo i te proteste prošle godine, ja sam ostao zbog njih i nakon njih, ali imamo gomilo ljudi, čak i mojih kolega muzičara koji nisu. Gomilo dobošara, mi smo imali dosta dobošara prošle godine, ove godine nemamo, jer su se, ono, što se kaže, razbežali. Otišli su iz države, muzičari, pa lekari, pa razne. Sad, ovo je borba da se oni vrate, i da probamo da promenimo nešto da bi ta deca koja sad, recimo sad Nemačka je rekla da otvara vrata 2020. godine za sve radno sposobne. To će biti strašno. To će biti strašno. Ja verujem, mada ja sam pesimista kao i uvek, ja verujem da je to već 2 miliona ljudi otišlo, da se već spakovalo i da samo čeka prvi januar. Da, najčešće postavljeno pitanje poslednjih dana u javnosti jeste ko će ostati da nas leči. Ali hajde da vidimo da li možda imamo nekoga na vezi. Dobar dan, izvolite. Halo. Dobar dan, izvolite. Imate li pitanje za naše gosta? Dobar dan. Zovemo odavde iz Gruže. Dajem punu podršku tim mladim ljudima za proteste i svaka im čast. Hvala. Hvala. Puno pozdrava. Pozdrav i vama. Eto, čuli ste, pretpostavljam da vam ovo znači s obzirom na to da je...
I najmanji komentar, i najmanji tweet na Twitteru, zaista, zaista puno znači. Da, ali bilo i negativni komentar, ali da? I očekivali ste negde samim tim kada ste izloženi i označeni kao neko ko su organizatori, koordinatori i tako dalje, prosto očekujete i da ima malo negativnih komentara. Ima ih, jel? Šta kažu? Naravno da ih ima. Pa kao što ste na početku napomenuli, mi smo strani plaćenici, mi smo narodni izdajnici, ne znam. Zašto ste narodni izdajnici? Zato što smo se usudili da kažemo šta mislimo, a to se baš ne poklapa sa stavovima sistema, sa stavovima koalicije koja je trenutno na vlasti. I to je ono što je nama stavilo trenutno metu na čelo i što nama zaista trenutno narušava bezbednost. Samo vama ili su tako označeni svi oni koji ne misle isto? Apsolutno svi. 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 Pa mislim, nismo mi to ni prvi, a nažalost ni poslednji. Mislim, eto, mi smo odlučili da se pojavimo u tom NIN-u i onda su nas, nakon toga sutradan su nas već ono istekli su nam fotografije i sad ovaj je taj, ovaj je taj. I ova devojka je ta i onda kreće neka priča koja je potpuno besmislena, kako smo mi i šiptarski teroristi po navodnicima i kako smo i narkomani i samoubici. Mislim, to su neke strašne stvari, ponavljam, to nije ni prvi, nismo ni prvi da se to dogodi nama, nismo nažalost ni poslednji, to su radili svakome. A da li su te teorije zavere najlakši negde način da se odmah vi bacite u neki koš ili u neki negativan kontekst? To su načini da se diskreditujemo, zato što ja pretpostavljam da oni koji se time bave misle da će narod zbog toga prestati da izlazi na ulicu. Pre svega, narod ne dolazi zbog nas. Mi smo apsolutno nebitni za sve to što se dešava svake subote u 6. Zbog čega narod dolazi? Narod dolazi zato što svako od njih, 5 miliona ljudi, ima svojih 5 miliona zahteva. Neko šeta to veče zato što su mu deca ili unuci u inostranstvu, neko šeta zato što već godinama nema posla, neko šeta zato što jednostavno živi u užasnoj situaciji, šeta zato što ga je država pokrala, šeta zato što je gorivo abnormalno skupo trenutno. Svako ima neki svoj razlog i jednostavno mislim da čak i da mi, naravno, čak i znam da mi nismo tu, da mi nismo koordinatori, organizatori, narod bi svakako izašao, ali na ovaj način mi osiguramo te proteste i taj narod da to prođe bezbedno, da to prođe na jedan korektan način, da ne može niko da spinuje to što mi radimo, da niko ne može to da zloupotrebi niti protiv nas, niti protiv naroda koji šeta. Da li ste zadovoljni odazivom mladih ljudi ili mislite da bi prosto trebalo da njih bude više na protestima? Šta kažu vaše kolege sa fakulteta, drugari i drugovi? Pa za fakultet je on zadužen, ja sam za malo stavio tip. Sad, za svoj fakultet ne mogu da pričam, to je fakultet za diplomatiju i bezbednost, tako da su svi vrlo svesni i vrlo obrazovani, ali sa nekih drugih fakulteta ja mogu da vam kažem situaciju da od 10 studenata njih 7 ne zna ko je Ana Brnabić. Njih 7 smatra da je Aleksandar Vučić predsednik i premijer. Ja vas uveravam da je tako. Na kom to fakultetu? Pa mislim da ne bi baš bilo pristojno da kažem na kom fakultetu, ali zaista 8 od 10 mladih... Ja zaista mislim da studenti znaju... To je imena zaprepastilo. Imena svih ministara vlasti. Ja zaista obožavam politiku i... Izvini, hoćeš da... Obožavam politiku i volim da diskutujem. Dobro. I onda tih 8 ljudi će meni uvek reći, ali politika mene ne zanima, politika mene ne dotiče. Politika te vrlo dotiče, sve što radimo, sve što je oko nas, jeste politika. Kasnije ćemo pričati o tim mladim ljudima koje politika ne zanima. Zanima me samo šta kaže neko vaše okruženje, mladi ljudi, da li su na ulicama ili ih isto politika ne zanima? Pa, recimo, ta njegova generacija je generalno letargična i nezainteresovana, informiše se preko Facebooka i tome slično. Što sa jedne strane razumem, sa druge strane ipak ta politika utiče na sve nas i to nije sad samo
da se razumemo, to nije sad samo za Srbiju slučaj, to je u celom svetu je sad tako. To je neki trend, je li? Pa da li to trend, to je prosto... Tako. Da, to je prosto tako. Tek kada kreneš da plaćaš račune, tek onda krene ti interese politika i to je apsolutno normalno. Mada, moram iskreno da kažem da sam... Svaki put kad dođemo na protest, pa kad se skupi ljudi, svaki put se iznenadimo. Prvo što ne očekujemo koliko će ljudi doći. Drugo što svaki put dođe toliko mladih ljudi koji su zainteresovani i koji znaju. Iako, eto, on kaže to što je rekao i ja mogu da potvrdim to jer sam u kontaktu sa mlađim ljudima. Da ne znaju ni ko je Ana Brnabić, ne znaju gomilu dešavanja. Ali znaju da nešto nije u redu i znaju da žele da se bore protiv toga što nije u redu. Čekajte, da li su to isti mladi ljudi koji, kako kažete, vi sada to meni kažete, da oni ne znaju ko je Ana Brnabić ili neki drugi ministar, ali u isto vreme želi da ode iz zemlje? Pa, prvo da me ne shvatite pogrešno, ne svi mladi ljudi. Ima zaista, kao što sam i malo pre rekao, divnih, perspektivnih mladih ljudi koji su sposobni za mnogo toga. I baš ti mladi ljudi koji su vrlo pametni znaju da jednostavno u ovoj državi nema mesta za njih. Svojim zanimanjima neće imati platu, čak i sa fakultetima neće imati platu da izdržavaju seba kamo i svoju porodicu. Hajde, samo napravit ćemo kratku pauzu. Imamo još jednog gledalaca koji vjerojatno želi da vam postavi pitanje. Dobar dan, izvolite, ko nam se javlja? Postavite pitanje. Dobar dan, pozdrav ovim mladim ljudima. Pa evo, ja zovem iz Beograda. Samo informaciju za ove mlade ljude, ako mogu nekako da iznesu, ja iz zdravstvenih razloga ne mogu da dolazim. Došao bi makar svake druge subote, ali nemam ni para da platim prevoz, iako imam jako malu penziju. Postoji odluka Gradske skupštine, službeno glasilo 96/14, da svi penzioneri koji imaju manju penziju od 25.000 imaju subvenciju za prevoz, pravo. Međutim, bivši premijer je dao sebi za pravo da tu odluku Gradske skupštine, znači, radi se gospodine Vučiću, kome drugome, dođe na RTS pola 8 i poništi tu gradsku odluku, znači, i sad ja, iako imam penziju samo 17.000 sa svim poslednjim povećanjima, nemam pravo na subvenciju. Da bi došla, na primjer, samo do Slavije, jednim prevozom iz Rakovice, treba mi 150 dinara i 150 da se vratim, što, znači, bilo da idem kod lekara, bilo da dođem jednostavno u grad, prošetam i subotom ili bilo gde, ne mogu sebi da priuštim zbog malih primanja. Znači, to je možda informacija koja bi se mogla... Znači, mi živimo sad penzioneri sa malim penzijama, a nemamo 65 godina starosti, živimo kao osobe sa ograničenim kretanjem. Ja to za sebe kažem, živim kao u Karezu, znači, a živim u Beogradu. Znači, zaboravit ću kako izgleda Beograd, kako izgleda Kalemegdan, centar grada. Svake subote bi vrlo rado došla. Kažem, treba da platim prevoz. Ili ako možda se iznese ideja i predlog, zašto sveštenici u Srbiji godinama rade na crno, pljačkaju ovaj narod, bave se dilovanjem droge, pedofili su, šta je sa Kačevendom, to se sve tako jedan dan samo pusti u jarn, zašto ne plaćaju porez na tu silnu svoju imovinu, odakle im ta imovina, mislim, celo sve se smeje, pobogu, crna, siva ekonomija, pa prvo sve svenstvo radi Hvala vam što ste se javili i hvala vam što ste izneli svoje probleme. Jako mnogo problema ima. Jeste, slažemo se, apsolutno, i upravo o tome i govorimo, o razlozima zašto su ljudi na ulicama. Upomenuli smo, evo, gospođa se javila, pa je iznala neke i rekli ste da ima 5 miliona razloga. Pa to je upravo dokaz da mi sad ovde sedimo sat vremena da krenemo da nabrajamo probleme. Probleme ne bismo mogli. Ne bismo mogli. Prosto to je ono što sam malo prepomenuo, svaka rupa na ulicama kod nas je jedan od političkih problema. Ja recimo živeo sam sa Čukarice, pa sam živeo u Aca Joksimović ulici, mogu da vam kažem, celo prošlo leto, skoro 6 meseci se ta ulica je bila otkupana i bila popravljena. 6 meseci, to su 3 radnika radilo. Što je sad meni potpuno besmisleno, to je ulica kroz koju prolaze 4 autobuske linije, jedna vrlo prometna ulica gde mnogo ljudi živi. I to je generalno još jedan od političkih problema. Ali malo pre smo pomenuli mlade ljude i ošto se više, često čujemo rečenicu, ma mene ne interesuje politika, ja ne gledam televiziju, ja ne gledam informativne emisije, ali i te kako znamo šta se događa zbog društvenih mreža. Upoznati su sa dešavanjima
Kakav stav imate o tome? U čemu konkretno? O tome da sve više ljudi se navodno ne bavi politikom, ali su i ne gledaju televiziju, ali su upoznati sa dešavanjem. Da, pa dobro. I svesni su da je situacija loša, ali oni možda ili su, ili možda odbijaju, ja ne znam, evo, šta kažu mladi ljudi? Pa dobro, nama od malena se potvrde, čak sam ja zapao tu generaciju da se kao potvrdeo taj narativ od strane roditelja, završi školu i pali, da ne mora ti interesuje. Zašto bi se neko zalagao za svoju zemlju ukoliko on planira da je napusti? Potpuno je besmisleno. Zato su i ovi ljudi koji su sada na ulicama sa nama veliki heroji zato što žele da promene nešto. Zato što žele ili da pomognu roditelji i svoje deci ili deca da nekako izgrade zemlju, da naprave boljom i da mogu da ostanu u njoj i da rade. A da li je moguće uopšte ne baviti se politikom danas u Srbiji? Pa možemo mi da se ne bavimo politikom, ali politika se bavi nama, svakodnevno. I dokle god to negiramo, u problemu smo. Možemo mi da kažemo da ne gledamo, ja mogu da kažem, ja ne gledam TV i mislim da mi je to jedna od najboljih stvari koje sam uradio, jedno 15 godina nisam uključio TV. A zbog čega? Pa zbog toga što, evo, sad pre neki mesec sam se preselio i stavio sam TV, sad imam i kao kanale i sve to, da sad ne kažem na kom sam provajderu, i uključim i krenem da motam i vidim, to sve propaganda. To je čast izuzetcima, postoje nekoliko TV stanica i uopšte medija pisanih, štampanih, koji su, da kažem... Koji su normalni, koji su objektivni. Normalni i objektivni, da. Ali, nažalost, nemaju nacionalnu frekvenciju. Ali većina toga je, ne znam, pametan čovek uključi i posluša i shvati da ne želi to da gleda. Tako da... Mi smo dovedeni dotle da nas informiše jedan Dragan Vučićević. Da. I šta reći više o tome? Da li je uopšte, izvoli? Samo sam hteo da napomenem, na tim istim medijima koji imaju nacionalnu frekvenciju nalaze se reality programi koji su zaista, po mom mišljenju, nešto što svi trebamo da bojkotujemo i da, ukoliko neko ovog trenutka gleda, da okrene program. Zato što je to zaista nešto što ubija možda na ćeliju. Ali zašto ako to nekoga zabavlja, ako neko voli to? Okej je da zabavlja. I okej je da to ima neki poseban plan, da ima neku posebnu režiju, neki poseban scenario. Ja to zaista razumem i to je jedan zabavni program. Ali kada to pređe tu granicu, kada to postaje ruglo, kada to krene da promoviše jedan zaista nemoral, kada to krene da uništava dostojanstvo ne samo ljudi koji su tamo, već i gledalaca, onda to ne može da bude na nacionalnoj televiziji. Kakav je vaš stav? Mnogo mladih ljudi se nalazi u reality programima u ovom trenutku. Nažalost, ja zaista mislim da su oni povučeni tom slavom preko noći i da misle da kad uđu u reality da će postati vrlo popularni, da će imati mnogo para. U stvari, na kraju se sve svede na to da budu ismejavani od strane javnosti zbog toga što rade u realitiju. Imamo opet gledalca na vezi. Dobar dan, izvolite, ko vam se javlja? Halo, dobar dan. Izvolite, dobar dan. Zovem iz Kraljevice Raša, da kažem, penzioner 66 godina. Ja bih podržao te momke. Hvala. Čestitam na svemu. U pravu su da sve što kažu. I mi smo šetali, ja sam od 9. marta pa nadalje. Sad mi godine pritisle. Ali bi molio, jer gospodin kaže šetajte vi samo, nema problema, vi ne pravite probleme. Ja bi zamolio ako bi mogli da, na primjer, od ponedeljka do subote, nas 5 minuta, okrenemo svi telefone ovih opština, uprava, svih mogućih. Znači, svi da ih zovemo, da ih blokiramo nedelju dana, da vidimo šta je. Nećemo da lovimo, nećemo da kršimo. Ja zovem telefonom, ja plaćam telefon i plaćam redovno telefon. Da pokušam opet na neki način, jer šetnja u redu, sve je fino. Ali mi smo u Kragujevcu šetali, pa smo kazali, ajde, recite slobodno, 1000, bilo je preko 3000 ljudi. I to samo na prvoj šetnji. Onda mi se sad će nije. Ali šetnja ko šetnja.
daj da uradimo nešto konkretno. Vama pa za ovo što ste sve započeli, što se borite, nemate druge. Moje dete otišlo za Ameriku. I zaradio više za 7 godina nego ja za 40 godina. 40 godina u trgovini raditi sa novcem i dobiti penziju 20.296 dinara. Zamislite samo to. Znači, raditi u trgovini. Znate šta je trgovina? Jasno. Znači, za vreme ti to zove lopovi, trgovci lopovi. Ja sam prevazišao to i doživao sam 40 godina radnog staža. Da mi gospodin, ovaj stručnjak pravnik, da 20.296 dinara. Jasno, jasno, hvala. Povećanje penzije, samo da vam kažem, povećanje penzije, nije povećanje penzije. On je stavio pod razno dole. Znači, meni penzija ostala ista, on mi stavio razno i dodao mi, na primjer, 1000 dinara tamo. I on je svakog trenutka spreman da mi skine tih 1000 dinara, jer može. Nije tu u penziji, nego dodatak, neki razni dodatak. Jasno. Da li ste me razumeli što sam rekao? Jesmo, svakako, i hvala vam. Dajte da pokušamo telefonima da ih ometamo nedelju dana, ili daj jedan dan da pokušamo kako će da bude. Hvala vam, zanimljiv predlog. Hvala vam što ste se javili. Evo, čuli smo, pretpostavljam da svako od ljudi koji još se i dođe, ima razne predloge šta treba učiniti i kako treba, šta treba uraditi u nekom narednom periodu. Pomenuli ste malo pre i reč energija. Često možemo čuti, kažete, energija je neverovatna. Da li je upravo to ono što čini ovaj protest interesantnijim, a to je da ljudi imaju energije, imaju snage, imaju ovakve predloge, jel da? Da. Što činiti dalje? Ja pre svega moram da kažem da se divim vama. Ja ne znam, svaki put sada kad se jave ovako ljudi, mene nekako stegne mi srce. Zato što ja sam dosta, da kažem, vezan i pogotovo on je iz Majdanpeka beše. Da. Znam kako ljudi dole žive, bio sam i po Paraćinu i Kragujevcu i tome slično i znam i najbolja drugarica mi je iz Kraljeva i tako i znam kako je i samo kad slušam te njihove probleme, otud valjda i potiče ta energija što ste pitali na ulicama, ta energija da promenimo nešto, zato što kao probamo da je preusmerimo na nešto pametnije. Pa evo, ovde mogu gledalci da se jave i da kažu šta ih muči, kakav problem imaju i na kraju krajeva, eto, tu smo da se saslušamo i da čujemo jedni druge. Energije ima, koliko su po vama protesti u ovom trenutku jaki i kako mislite da će se odvijati u narednom periodu? I ako možete da nam još jednu stvar kažete, a to je da nam ponovite te zahteve koji se ponavljaju na protestima. Naravno, energija je zaista, morate biti tamo da bi to osjetili, to je zaista prelepo. Dobro. Protesti, svakog protesta broj se, ja mislim, duplira. Da je to fantastično. Mi smo uvek iznenađeni i uvek zaista mislimo da se prvo neko šali kad nam kaže broj. I zato smo vrlo uvređeni kada, neću reći gospodin Nebojša Stefanović, kaže da nas je bilo 1500, 1600, nije ni važno. To je zaista uvreda za nas i uvreda za sve te ljude koji šetaju. Mi tražimo kroz zahteve, naravno, smenu Nebojše Stefanovića sa mesta ministra unutrašnjih poslova. Pre svega zato što se ne bavi korektno svojim poslom. Ne priliči jednom ministru unutrašnjih poslova da odgovara na pitanje tako što će da prebrojava ljude koji šetaju na fotografiji. Ne može ministar unutrašnjih poslova da kada je jedna istraga u pitanju odgovori na pitanje tako što će da kaže da je određena lica povezao sa određenim prostorima u određenom vremenu. To je zaista smešno i jednostavno nikome ko se bavi javnim nastupom to ne bi bilo palo na pamet da kaže. To je zaista strašno. I to je uvreda za sve one koji ga slušaju. Koji su još zahtevi na protestima? Također tražimo fer izbore. A fer izbori podrazumevaju jasnu i korektnu pojavu i vlasti i opozicije na medijskom servisu. Pre svega na RTS-u, zato što ga jednostavno svi mi plaćamo od našeg novca. I samim tim RTS je dužan i obavezan da izveštava na jedan objektivan, korektan način uz poštovanje novinarskog kodeksa. U principu ono što mi zahtevamo je da se poštuju zakoni. Mislim, jedan od zahteva je bio da se
otkrije nalogodavac i počinioc ubistva Olivera Ganovića, jeste, vidio sam naslovnicu, da se otkriju napadači na Borka Stefanovića i nalogodavci, da se otkriju napadači na novinara Milana Jovanovića, takođe i nalogodavci, jel te? Ali, naravno, mi ništa toga ne dobijamo. Eto, za Olivera ne dobijamo već godinu dana. E sad, zbog toga što... Ali ja ne znam, izvinim se, da li je samo meni sumljivo što je u ovom trenutku? Kad su mi izneli zahteve i kad su procesi zaista krenuli da se odvijaju na jedan fantastičan način, da smo mi dobili informaciju mogućeg osumnjičenog za ubistvo Olivera Ganovića. Isto tako, u tom trenutku su i krenule debate opozicije i vlasti, ali na taj način da je opozicija izuzetno jako vređena na tim debatama, tek kad su ti protesti počeli. Tako da ja sad nisam siguran da li predsjednik Vučić nama na taj način odobrava neke zahteve ili pokušava da pokaže da u Srbiji ipak postoji neka prividna demokratija i sloboda, ali ja se zaista nadam da, zato što je jako važno da znamo nalogodavce počinioce svih ubistava, ne samo Olivera Ivanovića, jako je važno da znamo ko su ubice u našem društvu i da oni ne prođu nekažnjeno. Zbog naše bezbednosti. Svačije bezbednosti. Kako ocenjujete to što se prosto događa i kao što ste malo pripomenuli, nekoliko samo događaja za koje ne znamo ni ko su izvršioci, ni kakav je ishod, prosto se tom brzinom smenjuju da ih zaboravimo što je bilo pre mesec ili dva ili tri i tako dalje i tako dalje. Ja mogu da kažem iskreno, ja se bez ovih protesta, mislim, o moje organizacije i mogu učestvovanje u tim protestima, ja se ne osjećam bezbedno na ulicama, iskreno. Već neko vreme se priča o tome da smo se vratili u 90. I jesmo na neki način. To su konstantni okršaji nekih klanova za koje mi ni ne znamo. Uvek se pojavljaju neki novi konstantne ubistva, ovi pucnjeve po ulicama, tako da to je još jedan od razloga zašto, mislim, Nebojša Stefanović se čovek ne bavi svojim poslom, očigledno. A kada govori, izvoli? Ništa, htio sam kažem da je baš taj Nebojša Stefanović izjavio pre par dana. Ja mislim da je Srbija i konkretno ulice Beograda da su izuzetno sigurne za sve građane i da nema nikakvih problema. A u mom komšiluku u Požeškoj ulici se desilo ubistvo. Čovek je, ja mislim, sa četiri hica, ako sam u pravu, pogođen. Sad pritom, eto, ja sad ne znam, možda ispravite me, pošto nisam, ne stižem sad zbog svega ovoga da ispratim medije i to, ja sam samo video da se pojavio snimak ubice i je se otkrilo, pošto se vidi lice, ja sam vidio lice. Jeste, otkrilo se i evo naslovna stranica Blica, upravo govori o tajnom dosijeu Čabe ubice, to je begunac i zatvor u Sremskoj Mitrovici. U svakom slučaju, hoću da vas pitam da je 17. januara najavljen kontramiting kao podrška dolasku ruskog predsjednika Vladimira Vladimiroviča Putina. Kakav je vaš stav? Ja mogu samo jedno pitanje da postavim, pošto sam pročitao negde da je Vučić najavio da će biti 70.000 ljudi. Mene samo eto da on prokomentariše. Negde se spekuliše i da je reč o mnogo većoj cifri, jesu da ja... Pa evo, mi smo svaki put iznenađeni koliko ima ljudi na našim protestima na ulicama. Kako je može tačno da zna koliko će ljudi doći? Osim ako ih ne dovede. Osim ako ih ne dovede, što već je... Ja znam situaciju u Majdanpeku, kad je gospodin, opet kažem gospodin bez razloga, Aleksandar Vučić držao svoj miting, on imao prepunu halu sportova ljudi, ispred jedno 15 autobusa, i na taj način je više ljudi bilo u toj hali nego što uopšte Majdanpek ima građana. I on je zaista rekao informaciju, sad ne mogu da setim tačne cifre koliko ljudi je bilo u toj hali, ali to je zaista u nedogled premašivalo cifru građana Majdanpeka. I to je zaista jedna, ja ne znam kako to da nazovem, jedan paradoks. Ono što se priča kako je selo mrtvo i prazno i gradovi su, mali gradovi, mala mesta su takvo, osim kada je miting SNS ili tako nešto, tad bi se reklo da je to živ grad i da ima ljudi. Evo, kažu, danas piše upravo o tom Vučićevom kontramitingu na dan posete Putina.
Izvori naše liste ističu da glavni cilj organizovanja mitinga nije iskazivanje gostoprimstva ruskom predsjedniku, već namjera da predsjednika Srbije i lidera SNS-a da zada kontraudar opoziciji. Očekuje se dolazak oko 1000 autobusa sa članovima SNS-a iz svih delova Srbije, a kolona će se prema planu organizatora kretiti od Trga Republike do Hrama Svetog Save. Pa eto, autobusi. Autobus, jel da? Pa da. Očekujemo, bit će gužu u Beogradu. Da. Dobar dan, izvolite, imamo gledalca na vezi. Dobar dan, kraj telefona Ljiljana iz Beograda. Drago nam, izvolite. Htela sam samo da kažem, pobržavam normalno tema, bit će svaka vam čast. Hvala. I htela bih da kažem drugim mladim ljudima koji sad nam se pridružuju svaki, ali trebao bi da ih bude više. Mi, zna se ko nosi energiju, mlad čovjek. Mi smo tu kao podrška. Ja imam 65 godina, moji suprug isto tako i učestvujemo već više u tim protestima, ne znam protiv čega i svega. Ali hoću da vam kažem, ja sam rođena u Beogradu, znači meni je teško da idem ulicama Beograda da gledam taj užas oko sebe. Dole rupe, gore lampice, mislim, kič na sve strane, sve što, čega god se dohvate, oni ga upropaste, naprave ruglo od svega, ne znam, mislim, samo to je neverovatno nešto i pozivam sve ljude da izađu. Ne želim nikakvo rušenje, ne želim nikakvo nasilje, ali želim jedan normalan život da mogu da vodim, da se posvetim unučićima, hobijima, a ne da se borim stalno protiv gluposti i protiv kiča. Jasno, hvala vam mnogo što ste se javili. Vidimo se u subotu. Vidimo. Hvala. Prijatno. Prijatno. Čuli smo gospođu, pomenula je reč nasilje, vi ste označeni na društvenim medijima kao linč silovanja nasilja i onda ste imali ste negde naslov mi smo ti linč silovanje nasilje, je li tako? Imali linča i silovanja i nasilja? Pa to je prvo izgovorila, izvini sad, hoćeš? Pa ne, hteo sam da kažem, ima samo u pesmi Save the Baby-a koji je ovaj... od ove, kako se zove, novinarke Barbare Životić beše napravio realno hit naših protesta i svi smo mu zahvalni. To je himna protesta. To je himna protesta, da. Hvala Barbari što je izvela sve te ljude, zato što je na način na koji obavlja svoj posao, koji je užasan, to ću slobodno da kažem, izvela sve ljude na ulici, valjda ljudima i u tom trenutku prekipao. Gospođa je pomenula dole su rupe, gore su lampioni, da aktualna vlast, kako je rekla, svega čega se dotakne da upropasti. Da li vi imate isti stav ili postoji nešto što je vama sasvim u redu ili je dobro što je ova vlast uradila? To je privid, to je samo da izgleda kao da smo mi, da je lepo, da smo srećni, da... Ne znam, ja sad pogledam i sve to koliko je otišlo para i na tu novogodišnju rasvetu i na vatromet i na koncert. Ja shvatam da smo mi u stvari jedna jako bogata zemlja, kad mi možemo toliko da bacamo para. E sad, kad bi se to sve preusmerilo na nešto pametnije kao, na primjer, na naše zdravstvo... Evo, hoću upravo to da pitam, vi ste mladi ljudi i da sad vi imate neku moć i da ste vi na vlasti, šta biste vi uradili sa tim novcem konkretno? 420.000 evra su plaćeni koncerti za doček nove godine, nekoliko dana, je li tako? Ja kao muzičar mogu da kažem, to je strašno. U ovom trenutku, gde nam se deca leče SMS-om, gde videli ste, mislim, svako ko je otišao do neke zdravstvene ustanove je video na što to liči. Ja to ne mogu da razumem. Kako biste vi upotrebili taj novac, Martina? Ja bih zaista taj novac preusmerio na decu, preusmerio na fondacije. Ja zaista decu obožavam. Obožavam da se družim sa decom, obožavam da radim sa decom. I kroz taj aktivizam i meni su zaista deca meta vlasti koji zaista najviše ugnjetavaju, čime je potrebno da mi decu koja zaista bole od vrlo teških bolesti lečimo SMS-ovima, a možemo toliko novac da izdvojimo za koncerte, to je zaista strašno i meni neshvatljivo. Ko će govoriti u subotu o 18. protestu? Da li znate? Ja sam ovih dana, se ti sećaš ko govori, ja sam ovih dana baš bio... Gospođa Rada i Bane Trifunović.
Oni će svojim govorom otvoriti protest. Bane je naravno stalni gost, on je postao uobičajen, ali naravno jedan od naših zaista najcenjenijih i najomiljenijih ljudi. Da li očekujete da će ove subote možda biti najviše ljudi na ulicama? Mislim, nadamo da će sledeće biti još više. Dobro. Pa mislim, to ljudi nas pitaju šta očekujete. Mi smo shvatili da više ne možemo ništa da očekujemo, jer nas narod svaki put iznenadi. Svaki put je mnogo više nego što smo očekivali od samog starta. Tako da, prestali smo i da brojimo, to rade neki drugi ljudi, neki nebojši iz Beograda. Dobro. I onda, eto, mislim... Možda jednostavno da gospodin... Verujemo da nas narod samo neće izneveriti. Htjeli smo do samog kraja, evo samo za kraj, hoću kratko da kažete poruke mladim ljudima koji vas gledaju u ovom trenutku i kojima ste se u ovoj emisiji predstavili. Držite se i borite se, eto, to je... Vidimo se u subotu. Vidimo se u subotu. Poštovani gledaoci, došli smo do samog kraja emisije Uz jutarnju kafu. Vidimo se i sutra u 10 sati. Ostanite uz televiziju Naša.